ovu statuu ovde. I sad pozivam sve učesnike ovogodišnjeg takmičenja za Zvezde Granda da izađu na scenu. Sve naše grandove pevače koji su večeras bili ovde. Hajmo momci i devojke, idemo svi na scenu. Idemo! Idemo na scenu, ajmo! Izvolite! Evo, Buba, Vlada, idemo! Evo i biketa za drugo plasirano, odnosno drugo plasiranu, vidjet ćemo. A ovo će... A to je pobednički buket. Evo, tu su i među top 12. I Jelena Vučković, Jelena Gerbec, Mira Aleksić, Mira Mirković, Dragi Domić, Vojna Šarović, Mišel Gozdenović, evo ga Darko Lazić, Pepi, Aki, Milan Mitrović. Da. Dok ne dobijemo glasove, pozivamo. Evo ga, tu je i Dule Svilar, tu je Bane Mojičević, pa to su sve naši pobednici. A, koga pozivamo? Pozivamo predstavnika Pils Plusa, našeg sponzora koji dodeljuje automobil zajedno sa autočačkom Škoda. Idemo! Evo ga, gospodin Miloš Arenac, a tu su i predstavnice Antikilograma. E, sada vidite predstavnice. Evo ga. Gospodin Miloš Arenac, predstavnik Pils Plusa. Evo ga, da vidimo taj ključ. Dobro veče, ispred kompanije Ujedinjene srpske pivare, koja već dve godine sa brendom Pils Plus podržava pre svega ambiciju ovih mladih ljudi ovde. Meni je drago što ću večeras vice šampionu uručiti ove ključeve Škode Fabije, fantastičkog automobila koji se očekuje. Generalni sponsor Antikilogram ove devojke će uručiti ključeve. Evo, ključ od stana, vredan 70.000 evra. Tu su i devojke. Antikilogram, molim vas, devojke, stanite ovde, idemo pozadi, dobro. E, tako. E, sada da vidimo da li su glasovi stigli, pozivamo Tanju Ferendino da dođe i konačno da vidimo ko je pobednik ovogodišnjeg takmičenja za Zvezde Granda. Pobednik će otpevati, naravno, za kraj. Pesmu poželje, evo ga, Tanja je tu. Tanja, mogu ja da pogledam ovo? Hvala puno, evo ja ću da kažem. Ukupno, večeras bilo je 603.805 glasova. Divno. Ej, da vidimo ko je pobedio. Jedan kandidat je dobio 182.412 vaših glasova. A pobednik je dobio 213.664. Stefan Petršić. Stefan Petršić iz Smederevske Palanke. Ivana Pavković iz Bora. Plasirana, odnosno drugoplasirani je dobio 182.412, pobednica, odnosno pobednik, 213.664.000. Ja ću to ovako da kažem, 213 prema 182.000, to je nekih 30 i nešto hiljada razlike, boga mi, borili ste se pošteno. Šta misliš, Stefane? Ne znam, nadam se, šta god bude, neka najbolji pobedi. Ivana! Šta god, bit ću prezencu. Ivana! Bor! Stefan! Smederevska Palanka! Jedno od njih dvoje, nosi titulu Zvezde Granda! Kome će pripasti ovaj ključ koji dodeljuje Antikilogram? Divan stan, 80.000 eura i CD. Pobednik ovogodišnjeg ciklusa za Zvezde Granda! Za Zvezde Granda! Yeah!
7 Stefan Petrušić! Stefane, mnogo je bilo neprospavanih noći, nesanica, jel tako? Tako je, tako je. Srce pita